Jedna lepa logaritamska jednačina obrela se na prijemnom ispitu Fakulteta organizacionih nauka 2020. godine. Jednačina glasi 1 kroz 1 minus logaritam 16 za osnovu x plus 4 kroz 1 plus logaritam 4 za osnovu x jednako je 1. Zbog toga što se nepoznata nalazi u numerusu, mora važiti da je x, dakle numeru, ne numerus, nego osnova logaritma, x mora biti veći od 0 i x ne sme biti 1. Dakle, ova dva uslova moraju važiti. Takođe, zbog toga što se x nalazi u imeniocu razlomka, mora biti da je logaritam 16 za osnovu x različito od 1, prosto da ovaj imenilac ne bi bio 0, i mora biti da je logaritam 4 za osnovu x različit od minus 1, prosto da ovde imenilac ne bi bio 0. Neću dalje rešavati ova dva uslova, prosto proverit ćemo na kraju da li su i ova dva uslova ispunjena kada dobijemo rešenje. Ako znamo da je logaritam 16 za osnovu x isto što i logaritam 4 na kvadrat za osnovu x, a logaritam 4 na kvadrat je 2 logaritma 4 za osnovu x, tada ima smisla uvesti smenu gde je t jednako logaritam 4 za osnovu x. Dakle, t je jednako logaritam 4 za osnovu x. Uvešćemo ovu smenu, pa će naša polazna jednačina glasiti 1 kroz 1 minus 2t plus 4 kroz 1 plus t jednako 1. Naravno, opcija nije da množimo sa 1 minus 2t i 1 plus t da se oslobodimo imenioca, već ćemo ovu jedinicu prebaciti na levu stranu i svesti sve na zajednički imenilac, pa tada dobijamo u imeniocu 1 minus 2t, što množi 1 plus t, a u brojevcu će biti 1 plus t, prosto time smo proširili prvi razlomak, plus 4 puta 1 minus 2t, sa 1 minus 2t smo proširili drugi razlomak, i minus 1 minus 2t, 1 plus t, to je od ove jedinice, jel? Sve ovo jednako 0. Prosto sredit ćemo sada brojilac, pa ćemo imati 1 plus t plus 4 minus 8t, minus 1 puta 1, dakle minus 1, 1 puta t, i ovaj minus ispred, to je minus t, minus 2t puta 1, to je minus 2t, i ovaj minus je plus 2t, minus 2t puta t, minus 2t na kvadrat, i plus 2t na kvadrat. Sve ovo kroz 1 minus 2t, 1 plus t, jednako naravno 0. Kada se brojilac sredi, dobit ćemo da je 2t na kvadrat plus t minus 8t, to je minus 7t, minus 8t, minus 6t, 1 plus 4 je 5, minus 1 je 4, plus 4, kroz 1 minus 2t, što množi 1 plus t, jednako 0. Razlomak ima vrednost 0 onda kada je brojilac jednak 0, a imenilac različit od 0. Dakle, rešavat ćemo jednačinu 2t na kvadrat minus 6t plus 4 jednako 0, uz istovremeno uslov da 1 minus 2t nije 0 i da 1 plus t nije 0. Ovu kvadratnu jednačinu možemo podeliti sa 2,
Pa dobijamo t na kvadrat minus 3t plus 2 jednako 0. I kada se kvadratna jednačina reši, rešenja su t1 jednako 1 i t2 jednako 2. Oba rešenja ispunjavaju uslove, zato što kada vratimo t1 u prvi uslov, dobit ćemo 1 minus 2, to nije 0, to je u redu. A ovdje ćemo imati 1 plus 1, nije 0, i to je u redu. Slično važi i za t jednako 2. Dakle, oba rešenja ispunjavaju naše uslove. Pa ćemo se vratiti na početak zadatka, na smenu. Dakle, u prvom slučaju imamo da je logaritam 4 za osnovu x jednako 1, što znači zapravo da je x na prvi jednako 4, odnosno x jednako 4. Ako se podsjetimo naših uslova, prva dva su ispunjena i uslov logaritam 16 za osnovu x je ispunjen zato što je logaritam 16 za osnovu 4 jednako 2 i logaritam 4 za osnovu 4 je ispunjen, logaritam 4 za osnovu 4 je prosto 1. Dakle, jedno rešenje je 4 i neka to bude recimo x1. I u drugom slučaju imamo da je logaritam 4 za osnovu x jednako 2, što znači da je x na kvadrat jednako 4. Odavde dobijamo dve mogućnosti. Dakle, x2 je jednako 2 ili x3 je jednako minus 2. x2 jednako 2 zadovoljava uslov da je veći od 0 i da je različit od 1. Logaritam 16 za osnovu 2, napisat ćemo logaritam 16 za osnovu 2 je 4, pa je ispunjen i ovaj uslov. I logaritam 4 za osnovu 2 je 2, pa je ispunjen i ovaj uslov. Dakle, x2 je rešenje polazne jednačine, što se ne može reći za x3, zato što je x3 manje od 0, pa ova jednačina ima dva rešenja. Nama se u zadatku traži proizvod svih rešenja. Proizvod svih rešenja je dakle x1 puta x2, a to je jednako 8, što znači da ćemo zaokružiti odgovor pod slovom D. Hvala na pažnji i pozdrav!